Već dve decenije Srbija je prva u regionu i druga u svetu po iseljavanju mladih i obrazovanih ljudi. Tragajući za boljim životom u svet, često odlaze najbolji. U današnjoj emisiji nećemo pričati o razlozima za odlazak, već o tome zašto je četvoro mladih, obrazovanih i nadasve upornih ljudi rešilo da se vrati u Srbiju. Upoznaćete Mariju, Mirjanu, Dejana i Ivana. Povezuju ih inkubator tehničkih fakulteta i naučno-tehnološki park, čiji je cilj ono što je preko potrebno Srbiji – spajanje nauke i privrede. Dobrodošli u emisiju Srbija na vezi. Iako je sa 19 godina počela da se bavi marketingom, a sa 23 već imala svoju agenciju, Marija Simeon je odlučila da, kako kaže, da šansu Americi. U Chicagu i Los Angelesu provela je 6 uzbudljivih godina i za to vreme nije dolazila u Srbiju. Ipak, pre godinu dana vratila se u Beograd. Kao što samo ime kaže, Chicago se nalazi u sredini, pa su takvi i ljudi, pa je takav i život. Veoma jak ekonomski grad, međutim ljudi su prilično suzdržani, recimo da tako kažem, i više, čini mi se, poštuju tradicionalne vrednosti. Međutim, Los Angeles je potpuno druga priča. Ja sam se iskreno u Los Angelesu osjećala kao kod kuće. Možda zato što sam ja otvorena i zato što volim komunikaciju s ljudima, što nije tipično za Chicago, za Los Angeles definitivno jeste. Ja sam se odlično osjećala tamo, uglavnom sam se družila sa Amerikancima. Da, ima naših ljudi dosta, međutim ne u delovima gde sam ja živjela. Ja sam živjela u Culver City, koji je recimo negde 3 milje od okeana. Naši ljudi su u Orange County uglavnom, to je nekih 20 milja od okeana. Sjajan jedan grad gde ćete opet da nađete ljude iz celog sveta. Ono što je, kažem, za mene bilo najdominantnije, pored toga što je turistički grad kao i Chicago, što nije neka razlika, je u ponašanju ljudi. Ljudi su otvoreni. Bilo mi je zanimljiva kako mi je objasnio jedan Amerikanac kako da doživljavam ljude. Prva percepcija koju sam ja imala kad sam otišla tamo da su ljudi potpuno drugačiji, bez obzira što je ista zemlja u pitanju. I onda mi je on rekao što ljudi manje garderobe nose, to su otvoreniji. To lakše možeš da priđeš, potpuno istina. Recimo, najzanimljivije i potpuno van bilo kog konteksta je vodila sam restoran u Los Angelesu na samoj obali okeana. To je bilo iskustvo potpuno fascinantno. Zato što se ne uklapa ni u šta što sam radila, niti iskustva koje sam imala, niti interesovanja koje sam imala. Međutim, ponuda je bila toliko zanimljiva i toliko atraktivna, a i samim tim izazovna, s obzirom da nisam imala nikakva iskustva vezana za to, tako da sam se upustila u čitav taj proces i rezultati su bili fenomenalni. Šta sam naučila iz toga? Naučila sam da možeš sve kad odbaciš opravdanja i kad odbaciš strahove. Kad sebi postaviš nešto kao izazov i kad shvatiš da možeš zapravo sve što želiš i sve u što se upustiš bez zadrške, rezultat je neminovan. Marija se u Americi bavila marketingom i menadžmentom. Iskustvo i znanje koje je stekla pomogli su joj da se danas bavi odnosima sa javnošću u ime Naučno-tehnološkog parka Beograd. Naučno-tehnološki park je zapravo spoj nauke i ekonomije. I vizija Naučno-tehnološkog parka i tima koji podiže i vodi Naučno-tehnološki park je zapravo da se pokaže da je sinergija između nauke i ekonomije moguća. I na koji način se to postiže, rezultat je zapravo razvoj inovacija, izvoz i kreiranje novih radnih mesta. Koja je veza između inkubatora i naučno-tehnološkog parka? Inkubator je odgovoran za mlade kompanije, znači takozvane start-upe. Mladi, fakultetski obrazovani ljudi sa idejom
žele recimo da uđu u svet preduzetništva. Tu se javlja inkubator kao neko ko pomaže da stanu na noge i da analiziraju kompletan proces integracije na određeno tržište. Kad ta kompanija dostigne određenu zrelost, to znači funkcioniše i može samu sebe da izdržava, ona prelazi u naučno-tehnološki park. Naučno-tehnološki park pruža usluge već oformljenim kompanijama, podržava ih u daljem razvoju i pomaže da se integrišu na inostrana tržišta. Jedna od impresija koje sam imala kad sam se vratila u Srbiju je da ljudi još uvek žive u uverenju da smo isključeni iz globalnog tržišta, da smo izolovana zajednica, to uopšte nije tačno. Kao dokaz su između ostalog i kompanije koje su izašle iz inkubatora koje i između ostalog i rade u Naučnom tehnološkom parku i izvoze. Znači, Srbija je deo globalnog tržišta. Prva i osnovna stvar na kojoj mi trebamo da radimo je razbijanje tabua da postoje bilo kakve sankcije u odnosu na nas ukoliko imaš dobru ideju i volju da stvaraš. Jedna od dominantnih poruka koju bih ja želela da pošaljem i mladim ljudima koji misle da je trava negde tamo zelenija je da je potpuno okej da istraže, da odu, da vide kako drugi sistemi funkcionišu. Međutim, još dominantnija poruka je to da je to isto moguće i ovde. A da pritom ne moraš da budeš, da učiš sve iz početka, da odbacuješ sva ona ubeđenja i saznanja koje si imao u poznatoj sredini, da učiš sve iz početka i da probaš da nađeš svoje mesto, a da pritom uglavnom roditelji i prijatelji nisu u blizini. To ume da bude sjajna škola, ali s druge strane ume da bude jako teško. Mirjana Rajlić je bila student generacije na Tehnološko-metalurškom fakultetu u Beogradu. Po završetku studija odlazi na doktorat u Holandiju. Ja sam bila kao zaposlena kao asistent u obrazovanju tokom doktorskih studija. Obrazovanje na master programu je na engleskom jeziku, znači sve sam mogla s engleskim jezikom. A kulturološki je tu bio definitivno šok, oni su značajno drugačiji od nas. Zatvoreniji su i organizovaniji i čak te neke stvari koje su kod nas vrlo spontane. Kod njih su uokvirene, recimo, oni uvek idu na kafu u 10 ujutru. I to idu na kafu otprilike kao da im neko zvonce onako najavio da je kafa i sedaju nasumično jedan pored drugog u toj laboratoriji gde se radi, što je za mene bilo potpuno čudno. I posle smo se, kad je prošlo neko vreme, smo se prilagodili, onda smo mi koji smo hteli da idemo sa određenim kolegama na kafu, znači jedni išli po druge, ali u 10 sati ujutro. Dakle, da smo pravili kompromise kulturološke, ali da su drugačiji, jesu. Iako se uklopila u tamošnje društvo, naučila jezik koji je, kako opisuje, između nemačkog i engleskog, rodila dvoje dece, Mirjana i njen suprug su odlučili da se vrate u Srbiju. Tako se njihovo treće dete rodilo u Beogradu. Mi smo imali tu racionalnu odluku, imali smo plan. Pa zapravo je to bilo zbog toga što sam i ja videla da puno ljudi, desi im se, ajde da kažemo život, desi im se da ostanu tamo mnogo duže nego što su planirali, dođu da zarade, ne znam, za kola i onda ostanu još jednu, dve, pet, deset do kraja života godina. I mislim da to stvara jednu dozu nemira. Kada čovek ne zna, kao vratit će se, a neće. I mislim da je dobro da čovek sa sobom je čist šta hoće, jel tako? I pošto smo mi svesno odlučili da bismo voleli da se vratimo kući, ali pošto smo oboje iz Srbije, i onda smo imali akcioni plan da ćemo se 2010. vratiti. I ispalo je da smo se vratili u julu 2009. ali tražili smo posao, znači i on i ja. Na svaku ljudsku ćeliju naše telo naseljava 10 bakterijskih. O njima razmišljamo samo onda kada izazovu bolest, dok zanemarujemo dobre bakterije bez čije pomoći ne bismo mogli da živimo. Sa koleginicom Svetlanom Bojić, Mirjana se posvetila istraživanju mikrobiomske medicine, proučivši literaturu staru više od 100 godina. Analizom smo ustanovili, recimo, da osobe koje imaju nervozna creva zapravo nisu samo
nervozne, pa im se nešto dešava, nego prosto imaju bakterije koje na drugačiji način fermentišu to što jedemo i onda kod njih se kao proizvodi fermentacije, recimo, stvaraju više gasova ili se stvaraju drugačiji metaboliti koji onda čine creva osjetljivijim. Vitamin K, na primjer, je faktor koagulacije krvi. Znači, svaki put kad se posečemo, potrebno je da dođe do zarastanja te rane, da se napravi vitamin K i taj vitamin K pravi bakterije za nas. Mi ne pravimo sami. I postoje tako masa nekakvih bitnih fiziološki aktivnih materija koje prave te naše bakterije koje žive u našim crevima. Kad neko ima helikobakter u želucu, pošto je to rizik za razvoj čira i posle kancera želuca, radi se jedna jaka antibiotska terapija koja taj helikobakter uklanja. Iz nekih slučajeva sporadičnih mi znamo da zapravo kao posljedica uklanjanja helikobakterije i želuca mogu da se razviju druge bolesti, na primjer Crohnova bolest, to je autoimuna bolest gde celo telo odbacuje gastrointestinalni trakt, znači creva su napadnuta od strane našeg imuniteta i mi hoćemo da vidimo recimo koji su rizici toga da čovek koji nema simptome, na primjer ode na terapiju helikobaktera, a ne shvata da se na taj način takvom jakom antibiotskom terapijom izlaže jednom drugom riziku. Molekularna metoda HIT chip koju je Mirjana razvila tokom doktorata omogućava da se u jednom eksperimentu putem DNK svih bakterija otkrije koje od njih postoje u određenom organizmu. O svojim istraživanjima i pronalasku Mirjana predaje širom sveta. Pored evropskih zemalja gostovala je u Kini, a u Meksiku je snimljena i TV reportaža o HIT chipu. Sa diplomom Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu Ivan Gligorijević odlazi na doktorat u Belgiju. Kaže da nije razmišljao o ostanku, ali i da se nije protivio kada su ga pozvali da ostane. Bilo je svakako interesantno. I to je jedna stvar koju bih ja preporučio svakome. Nije sad tu bitno 5 godina, 2 godine, nekoliko meseci, ali uopšte rad u međunarodnom okruženju, u stvari u nekom drugom kulturološkom okruženju je vrlo koristan za lični razvoj. Jer vi počnete da shvatate kako drugi ljudi funkcionišu, kako razmišljaju. I onda u današnjem svetu koji je tako umrežen i u svojoj prilici ćete raditi sa nekim ko nije odavde, je vrlo bitno da možete se staviti u njegovu kožu, u sistem vrednosti, da razumete potrebe, šta je tu problem, šta nije. Pa, nažalost, nisam baš dobro naučio flamanski, a i to je, u stvari, preterano reći, pošto ga jako slabo znam i žalim zbog toga. Ovako, ono što mi se nije svidjelo, to je što je drugačije, je malo, ljudi su možda distancirani od nas nekako, teže ćete ući u njihov krug prijatelja, teže će vam neko postati onako blizak, mada je dobra strana toga što neće, da kažem, neće biti toliko nekog lažnog prijateljstva, znači vidjet ćete kada možete na neko da računate, ja to cenim. Sada imam nekoliko drugara flamanaca koji su mi jako dobri prijatelji. Jedan od njih je radi sa nama zajedno praktično. Pa mi smo imali tu ideju da praktično problem čitanja moždane aktivnosti u slobodnom okruženju, koji je bio problem do pre par godina, rešimo tako što ćemo da napravimo jedan naš uređaj. Kako je došlo do toga? Došlo je do toga tako što naš prijatelj Belgijanac, koga sam spomenuo, je već tada bio u Nemačkoj na svoj sledećoj sam u sledećem radnom mestu i onda me to spomenuo da bi mu trebalo tako nešto i mi smo razmatrali gde to možemo da uradimo. Kako je Ivanova želja bila da posluje u Srbiji, našao je način da to i uradi. Povezao se, informisao i sa drugovima sa kojima je radio doktorate u belgijskom Luvenu, otvorio firmu u Beogradu. Dakle, mi se bavimo čitanjem moždane aktivnosti u slobodnom okruženju. Razne su svrhe. Osnova je to da mi uopšte u stvari ne razumemo kako se zdrav mozak ponaša tokom svakodnevnih normalnih aktivnosti. Koristi se od elementarne psihologije do eksperimenata sa lečenjem oporavka nakon šloga. Koristi se u fabrikama za takozvanu novu oblast koja se zove neuroergonomija, gde vi želite da pratite mentalno stanje radnika u njihovom radnom okruženju. Dakle, ono što je ergonomija uradila za naše telo, da napravi dobre optimalne stolice, radno mesto,
do sada neuroergonomija pokušao da uradi sa našom psihom. I brojne druge stvari, ne znam, ljudi koriste, neki od naših kupaca koriste sada to za, recimo, optimizaciju pri sportu. Gledaju kako se pažnja sportista menja tokom aktivnosti. Radimo sa nekim neurolozima koji su u svetu, na nekim raznim modelima šta to može da dovede do uspešne rehabilitacije nakon šloga. Dakle, moraju da rade lekari uz pomoć našeg uređaja. Mi smo ti koji naprave uređaje, oni su ti koji predlažu metode zajedno sa nama, naravno, ponekad. I za sada je to u eksperimentalnoj fazi, to je vrlo nova stvar. U cijelom svetu je nova stvar, nije samo kod nas. I nismo mi jedini koji se bave tim, ali nam je drago da smo jedni od. Znam da u Nemačkoj Picado ligi su pratili dvojicu vrhunskih sportista tamo, neke te prve lige, gde su gledali kako ide proces od pripreme, da kažem, bacanja strelice, kako u stvari se to sve dešava. Oni su to pratili su i to i kretanje očiju, tako znam, eye tracking, zajedno sa moždanom aktivnošću. I to ne bih ja ni saznao baš tako direktno da nam ta koleginica koja je stvari lekar tamo za sportsku medicinu nije prosledila jedan snimak sa Dortmundske televizije, tačnije sa njihovih vesti. Ivan je sa svojim timom 2013. pobedio na takmičenju za najbolju inovaciju u Srbiji. Mnoge svetske laboratorije koje se bave neurofeedbackom, neuromonitoringom i epilepsijom koriste njihov proizvod u okviru svojih istraživanja. Sada kada mi imamo, da kažem, jedan sistem koji može da se koristi u mobilnom okruženju, koji čita moždanu aktivnost. Mi radimo na njegovom usavršavanju. I mi hoćemo u stvari da zdravim ljudima omogućimo da unaprede na neki način svoju moždanu aktivnost, da pospeše koncentraciju, da pospeše svakodnevni život, da ga obogate uz pomoć komunikacije direktno sa svojom moždanom aktivnošću. Mi mislimo, mi se ponekad u polu šali kažemo, vi možda ne znate tačno šta želite, ali vaš mozak zna. Ja se jako lepo osjećam i jako je lepo, bar i meni, što mogu da pričam makar svoj jezik. Što je ovako, možda deluje kao nepretarana dobit neka, ali vi ne možete na stranom jeziku ni da se izrazite, kao koliko god dobro da ga znate. Ne možete da izrazite sebe, svoje osjećanja i tako da. Zbog raznih loših okolnosti koje su ovde kod nas bile i neke od njih su i dalje, ljudi su izgubili nadu i veru da nešto može da se uradi. To dosta često sada nije tačno. Znači, dosta stvari može da se uredi i mi smo dovoljno deo globalnog sveta da vi ipak možete, da kažem, da izgurate neku inicijativu. I da bi ljudi trebali da veruju u sebe i da uopšte ne stavljaju sebe ispod nekih drugih, da kažem, u svetu, tako dalje. Jer ja zaista mislim da mnoge stvari mogu da se urede, samo ako se pokuša. I to je deo kulture. Za Amerikance uče da kažu svoje mišljenje. Vi kad upoznate Amerikance, oni će da požure da vam ispričaju šta misle, bez ikakvog blama, što bi rekli, da li sam ja kompetentan da pričam o tome, kako je. Mi i isto tako da pokušavaju da se oprobaju u nečemu. Dakle, nije uopšte sramota da vi probate nešto pa ne uspijete. Apsolutno. Samo treba da probate i taj proces će da vas nauči mnogo čemu. I ja mislim da ovdje što više ljudi bi trebalo da proba nešto i vidjet ćete, nećete zažaliti. Dejan Dramićanin smatra da sa diplomom elektrotehničkog fakulteta imate mogućnost da zavrtite globus i koje god mesto na zemljenoj kugli da ubodete, bit ćete dobrodošli. Tako je i bilo. Dejan je po završetku studija dobio posao u San Diego. Tamo smo započeli kompaniju zapravo sa kolegama koje sam tamo upoznao. Započeli smo kompaniju i onda smo otvorili inženjering ovdje u Beogradu, gde sam radio od 2005. godine na vrlo modernim tehnologijama i na tehnologijama koje su sada bile zapravo cutting edge. To iskustvo mi je izuzetno značilo zato što stekao sam znanje koje mi je kasnije bilo baza za, da kažem, započinjanje sopstvenog biznisa.
Iz moje generacije, znači, mi smo imali odsek za elektroniku na ETF-u. U moje generacije, ja mislim, 44 inženjera je završilo te godine. Ja mislim da je samo nas trojica ostalo u državi. S tim što sam ja išao pa sam se vraćao, dvojica su još mojih jako dobrih drugara ostali ovdje. Svi ostali su negde po svetu, uglavnom u Americi. Mi smo bili u prvoj toj nekoj grupi kompanija koja je došla u inkubator 2007. I proveli smo tamo 3 godine i oni su tada počinjali i mi smo počinjali kao kompanija. Ono što je nama bilo najbitnije, to je to neko okruženje gde se i ostali ljudi bave nekim, započinju neki posao, dolaze, da kažem, mentori koji objašnjavaju kako neke stvari treba da se radi. Sve se to tada uhodavalo. Moja preporuka, ako ste mala firma i ako počinjete da razvijate firmu, da poslovno-tehnološki inkubator uzmete kao vrlo, uzmete u razmatranje veoma ozbiljno. Kada smo, da kažem, razradili osnove kompanije, počeli smo da svoje inovacije finansiramo iz našeg profita, ne bili taj linearni biznis model orijentisali ka nekom, da kažem, eksponencijalnom rastu, što je karakteristika za inovativna preduzeća. Firma koja je u početku zapošljavala 5 ljudi danas broji više od 40 naših stručnjaka svetskog ranga. Ovi talentovani i ambiciozni ljudi godinama sarađuju sa klijentima iz Irske, Nemačke, Engleske, Francuske, Grčke i Amerike. Dejan i njegov tim osmislili su koncept crne kutije namenjen tržištu osiguranja. U pitanju je kompletan sistem koji analizira podatke tokom vožnje i automatski procenjuje ponašanje vozača. Njihov pronalazak je i Mobil Telecare, uređaj koji omogućava da se na daljinu prati životni stil starijih osoba. To je sistem koji obezbeđuje, da kažem, sigurnost i neki životni stil za starije osobe koje su negde na ivici da pređu u starački dom. Znači, ideja sa tim uređajem je da se produži, mogu da ostanu što duže kod kuće, da žive sami. Zapravo, mere pokrete, mere količinu energije zapravo koja se troši i gledaju ako neko padne, automatski dojavljuju, možete da komunicirate sa tim uređajem, ima panic button, kao možete da u slučaju neke hitne situacije možete da pritisnete to dugme i da se to dojavi sistemu, da neko ko brine zna da se nešto desilo, pa da reaguje na adekvatan način. To je zapravo jedan uređaj koji se nosi na odeći, na telo, mislim negde vezan za telo, da kažem, starije osobe i koji zapravo vodi računa u neku ruku o toj osobi. Dejanova razmišljanja su slična Ivanovim. Smatra da inovacije mogu da se razvijaju samo u ambijentu u kom se podrazumeva da ako neki poslovni poduhvat propadne, to je pozitivno iskustvo jer ste naučili kako ne treba da radite. Posle 2 ili 3 neuspeha, velika je verovatnoća da dođe do jednog značajnog uspeha. Njegova firma je pre par godina bila na 2. mestu Deloitteove liste od 50 najbrže rastućih tehnoloških kompanija u centralnoj i istočnoj Evropi, što je najbolji plasman koji je do sada ostvarila neka domaća kompanija. Mirjana, Dejan, Marija i Ivan su primer mladih ljudi koji su uložili u usavršavanje i istraživanje, a čiji su energija, vera i upornost nepogrešivo vodili ka uspehu. Njihovi pronalasci su traženi širom sveta, a entuzijazam i znanje koje posjeduju učinili su da se dobro snađu i u Srbiji i u svetu. Gledali ste emisiju Srbija na vezi. Doviđenja!